Ok. Hipotenusa prezentacijom profesora Predraga Pevića, pa ga molim da Ok, preuzme i ja da sad podem. šerujem screen, samo sekund da ja šerujem screen da ne pobrkam nešto. To je Zenodo za istraživače, nastavnike i saradnike. Ok, šernuto, jel me vidite prezentaciju, jel tako? Da, sve se vidi. Ok, so, evo je prezentacija jedna na srpskom ovaj put. Zenodo za istraživače, nastavnike i saradnike, Predrag Pević, Milica Šefkušić, Nadica Miljković i ovo su tri lica koja su u ovoj kancelariji koju ste videli srela negde 2018. godine i Milica nam je rekla za Zenodo, pa i preći ćemo i preko toga. Dakle, o čemu ćemo pričati u ovoj prezentaciji? Ja, to jest Peja, kako mi inače zovu, ću pričati kako smo počeli da koristimo Zenodo na ETF-u, što je fun fact, dakle, onako zabavno. Šta nam je bilo potrebno, to ću da ispričam, dakle, šta je ono što je naša potreba bila i Milica nam je odmah rekla kako da rešimo naše probleme. Kako smo Zenodo iskoristili u nastavi, tu nam je korona pomogla da iskoristimo odlično i pre toga smo već koristili iz brojnih razloga, kako Zenodo koristimo u nauci i šta je to što nam Zenodo pruža, zašto baš koristimo Zenodo. Dakle, to je onaj moj deo priče. Dakle, ja sam tu neki srednji korisnik koji to koristim svakodnevno, ali nisam neki advanced koji je prošao kroz svaku opciju za razliku od Nadice. E sad, tu iskrsne jedan problem, mi smo kompletno nestali sa ISBN-a, jer sam ja bio čak sam svoj izdavač i kupovao sam ISBN-ove kad svaki put nešto izdam, i tu ću ja Milicu da prozovem da nam malo objasni više o tome ISBN, ISSN, CIP, DOI, šta je šta i tako dalje, dakle da znam šta je pričao bih ja. Uvek sam to onako na pola uva čuo, jer to nije fokus mojih istraživanja i mog posla, moje da napišem tekst, znam šta hoću, da taj tekst ostane moj tekst, da mi ga neko ne prisvoji, a materijalna prava mi uopšte i ovako i onako ne interesuju, a i da me interesuju, ne bi se ništa promenilo, dobio bih nulu, tako da to nije nikakav problem. I na kraju će Nadica da ispriča suštinski kako zaista to možete da uradite, jer Nadica je proven to be Zenodo expert, zato što ona za našu PSSOH konferenciju sve radi u Zenodo i koristi takve advanced techniques koje ja verovatno do penzije neću se vladati. I na kraju imamo questions and answers. So, sam da ja pogledam na sat, dobro je. Kako smo saznali za Zenodo? Dakle, sve se događalo negde u leto 2018. godine na nekoj plus beskonačnoj temperaturi kada smo pripremili PSSOH konferenciju broj 1. To je Nadica inicirala. Ja sam verovao, rekao, ok, važi, podržat ću to, ali od toga naravno neće biti ništa, uvijek sam bio skeptičan po tom pitanju. Nadica je bio organizator svega, ja sam tu bio uglavnom filozof koji je davao ideološke smernice i nije radio ništa. I zakaže Nadica sastanak, tri potpuno različite osobe, od kojih je jedna socializer, to je Nadica, jedna je antisocial, to sam ja, i jedna je do daljeg teksta nepoznata, to je Milica, kod mene u kancelariju 102 leta. I pogledam šta je Milica, kaže istoričarka umetnosti, ja sa prožet stereotipima, rekao ja, ovo je kompletno nešto s imaginarne ose, izgubit ću vremena plus beskonačno umesto da radim nešto korisno i tako dalje. Međutim, kasnije tog stvari je pokazao da sam tu krupno pogrešio, a na greškama se uči. Dakle, Nadica je organizovala, to sam rekao, Milica je po tih plus beskonačno došla, što mi je odmah bilo sumnjivo, jer ovde nešto nije u redu kad neko hoće da dođe kod nas na plus beskonačno da nam pomogne u organizaciji konferencije. Dakle, apsolutno nisam očekivao ništa dobro i onda je nastalo potpuno iznenađenje. Dakle, prvo sa Milicom čini mi se da smo nas dvoje kao elektroinženjeri sa istoričarkom, ne smem da vređam Nadici, language issues, upali u mentalnu rezonansu i kako ćemo videti ne samo na teme Zenoda, otvorene nauke, nego ja bar sam potpuno upao u mentalnu rezonansu po pitanju Le Corbusiera i akrilnih boja. To ovi koji ne farbaju sami sebi po kući, koji ješta, oni nemaju osjećaj za to, ali mi koji farbamo znamo koliko je to važno da imamo srodnu dušu koja deli vašu naklonost ka akrilnim bojama i farbanju stvari po kući. Dakle, predrasude ne rade uvek i tu smo čuli za Zenodo. Rekao, ok, važi, ajde da probamo. I to se ispostavilo kao pun pogodak. E, šta nam je bilo potrebno i zašto? Kako smo mi došli do Zenodo uopšte? U to doba te 2018. već uveliko bilo jasno da je tehnologija štampanja prošlost. Kao i da od autorskih prava, materijalnih autorskih prava, ne zarađuju ništa autori. Da će to neki izdavači koji će nas tretirati, bar su nas tretirali kao onako neku najnižu bedu, da mi sad treba, excuse my language, da cenculiramo njima što ćemo da dobijemo ISBN, tu će Milica da se ne doveže, jer nam je taj ISBN bio potreban kao neka potvrda da smo mi nešto za nastavu i tako dalje. I počela je tada već masovna distribucija nastavnih materijala studentima u PDF formatu preko interneta. Ja sam imao čak slučaj sa
asistentom ili asistentkinjom, gde su preko Facebooka distribuirali u PDF formatu nastavne materijale. Sad ti nastavni materijali koje vi napišete, oni su podložni lakoj modifikaciji, a najlakša modifikacija je promena imena autora. Jer to nekom eto tako malo treba za unapređenje i on će nešto što ste vi radili možda 20 godina razmišljali o nečemu, da samo promeni ime autora i onda posle dokažete vi šta je čije je i tako dalje. Mislim, čudno zvuči, ali događa se, nažalost, događa se. Međutim, ako je to zavedeno, ako postoji dokaz da ste vi autor, neće se događati. Ok, takođe, da biste okačili nešto na internet, da biste dostavili studentima, pogotovo ako je veći fajl, a to će kod audio i video materijala biti poseban problem, potreban vam je server koji ima protok. Ja inače pravim svoje servere na Raspberry Pi mašinama, međutim to niti imam protok koji ne zavisi od mene, niti je mašina dovoljno jaka za to. Zato bi bilo zgodno negde imati server koji je pravi server, koji ima redundansu, koji ima protok, koji ima backup, dakle to je sve nešto što treba neko da vam obezbedi. E sad taj neko, tu dolazimo do radosti socijalizacije. Nekom radost meni baš i nije. Dakle, moje iskustva sa mrežama su da ja nisam hteo da ulazim u mreže ni u ludilu računarske i nešto tog tipa. Zašto? Zato što ne mogu da radim sam. Jednostavno, oprema nam nije bila dostupna. Sada je to dostupno za male pare, možete da radite šta god hoćete. I zbog toga što sam ja morao sa nekim da se dogovaram, pregovaram, pa onda stave nekog namćora koji neće da vam da odobrenje, password, ne znam nija šta, rekao ne, ja ću to da zaobiđem i to je bilo to. I pogledajte naše sajtove katedarske, fakultetske, većina ih je oktroisana, imate neki ko je na uniforma format, svi moraju da rade da se uklopu u taj format, pa još začine sa reklamama. Dakle, ja nisam to hteo tako i naš elektronički server, ja sam ga napravio pre ne znam nijakoliko godina, je potpuno drugačiji, sve ko radi šta hoće i što on je odgovoran za to što radi i nije social activity. Ok, i tako smo sami počeli da pravimo svoje servere. Šta je bio problem? Problem je bio to kako ja da dokumentujem da sam ja autor tog PDF-a koji hoću za džabe da podelim studentima i da obezbedim taj protok i taj server. Dakle, šta nam je potrebno? Potrebno je ponekad veći protok. Naravno, potrebno nam je i backup. Ja bih čak i mogao da uradim backup, ali kao što znate iz sobstvene prakse, verovatno niko od nas ni ne radi backup, pogotovo neregularno. To kad pukne disk, onda shvatite, ali tada je kasno. I takođe potrebna je nezavisnost, da ne moram da se uklopam u neke katedarske formate, da mi neko odobrava da li ću da uploadujem ili da ne uploadujem fajl, jednostavno neću pitam nikoga, uzmem, to je moj posao, to je moja odgovornost, ja ću to da uradim. Ok, šta je bio problem? Problem je bio problem autorstva, ja sam imao iskustvo sa zbirkama zadataka, pokupem i zadatke i rešenja i to slože i to je čije njihovo, pa oni su to uradili, tako. Rekao, dobro, ako je tako, onda ja neću da publikujem ništa. Druga opcija je da publikujem i da na neki način zavedem nastavni materijal. Zavedem, to je u smislu zakona o opštem upravnom postupku, da mi neko udari štambilj, zavodni pečat, napiše broj i predmeta i da ja imam dokument da sam ja to uradio. Ok, dakle, mogu li negde da zavedem nastavni naučni materijal, da se zna da je to moje, pare me nikakve ne interesuju ovako i onako, još kad bi mogo da im obezbedi distribuciju, to je bilo super. ETF praksa kod nas na elektrotehničkom fakultetu, KKE, dakle, to mi je popularno, to jest ja sam tako krstio, zovem KAKA, to je kadrovska komisija, dakle, naša praksa KAKA je ISBN, dakle, oni nam stalno traže ISBN kao dokaz da ste vi publikovali nekakav udžbenik. I onda smo se mi, to jest ja sam bar, pošto taj ISBN su vam ranije davali izdavači, pa su me naučili da ja mogu da budem sam sebi izdavač, pa sam otišao u biblioteku i postao sam sebi izdavač, pa sam sam za sebe kupovao nešto neke pare, 1200 dinara ili tako nešto, ISBN-ove za sve što publikujem, da mi se ne bi out of the blue pojavio neko koji bi rekao, a ne, to sam ja napisao, i ništa. I to smo uzimali te ISBN-ove cipove i ostalo sami za sebe. To je naravno ima priča, imali smo pomoć biblioteke, a pomoć bibliotekara se svodila na to, u konkretnom mom slučaju, da mi da pogrešan broj žiro računa na koji ja to uplatim. Pa onda ja treba da idem da vraćam te pare, pa onda ja treba da idem da uplaćujem ponovo i tako dalje, i onda sam ja digao ruke od svega toga. Naravno, tu se postavlja pitanje CIP-a, jer taj CIP, ja mislim, mi nikad nismo razumeli šta je to tačno, hoću li CIP, neću li CIP, šta je razlika, pa platim još 1000 dinara da imam taj neki CIP, pa pošto nije puno, ajde, baš me briga, platit ću i to. Eto, toliko, to je otprilike nivo mog znanja ISBN i CIP. I onda Milica tokom tog razgovora 2018. nam kaže dobit ćete DOI for free, Digital Object Identifier, koji je tek meni bio potpuna misterija, i on je sasvim dovoljan za život tog dokumenta na internetu. Rekao, ajde da vidimo. I šta nam Zenoda daje? Zenoda nam daje server, protok, backup i DOI. I sve je to for free. I pritom nam da to na jedan civilizovan način.
Dakle, niste čuli neki pop-upovi sa reklamama, kupite, instalirajte, donesite i tako dalje i nema nikakvih anketa i slično, bilo čega. To nam reče Milica i to proba smo, ovde je typo, dakle proba smo, the rest is history. Ok, šta nam Zenodo daje? Zenodo je repozitorijum koji je dostupan online, naravno, i daje vam servere, protok, backup. I to vam daje sve besplatno. Daje vam i besplatan DOI, dakle, zavodni pečat, da ste vi autor toga. Zna se vreme, zna se ko je autor. Daje vam i metadata koji može mašinski da se pretraže. U pitanju je javna institucija koja održava i koju održava i podržava CERN, a nastala je kao deo Open Air Project u okviru nekog horizona. Ja nisam baš ekspert za te međunarodne projekte i papire, to obično čitam po dijagonali, ako i toliko. Dakle, my point, nije profitna društvena mreža, dakle nema nikakvih reklama, niko vas ne manipuliše, niko vam ne prodaje ništa. Dakle, neko je platio za to kao za javno dobro, vi možete da dobijete DOI, dobijete servere, protok i backup, sve for free, i imate garanciju čuvanja sadržaja bar 25 godina, što zvuči just too good to be true. Ok, lako se koristi, repozitorijum je globalni, dakle ne zavisite od nekog lokalnog ovde, da ne imenujem sada, koji će da vam da prostor, neće da vam da prostor i morate da se uklopite u format i moraju svi katedarski sajtovi da budu uniformisani. Vi dobijete link, vi ste uploadovali, kako vi to linkujete posle u vaše sajtove, to više nikoga nije briga. Dokument je zaveden, dokument je deponovan u repozitorijumu, deponovan u repozitorijumu i to je to. I nema nikakvih reklama na koje sam ja posebno alergičan. So, kako smo Zenodo iskoristili u nastavi? Da počnemo od kritičnog dela, a kritični deo je bio korona nastava. Korona nastava je nas naterala da konačno snimimo predavanje, što sam ja i hteo da uradim, ali naravno nikada nisam imao vremena. A ovde mi je tamo lepo došlo da to što bih pričao u sali gde nema kamere, ispričam kod sebe u kancelariji gde ima kamere. I kako to izgleda? Snimite predavanja, ta predavanja nazovete nekako failove i ovo su kod mene na sajtu, dakle ovo je samo fotografija, to je screenshot, dakle nije link aktivan, dakle kliknete ovde i krene vam download tog faila. E sad, what's the point? Ovo su audio video materijali, dakle to je neki MKV, dakle matroška video, i on je otprilike 1,5 GB per svaki ovaj entry. Dakle, svako predavanje vam je tu negde 1,5 GB. Samo ovo parčence ovde, 3 nedelje, bi već prepunilo moj server. Dakle, bio je potreban neko, Zenodo. E, Zenodo, da vam ovo, ovo vam je taj tag, i taj tag, taj stamp vam kaže, to vam je slika zavodnog pečata u SVG formatu. Dakle, to vam je vaš Digital Object Identifier. Dakle, to je vaš. Zna se ko je uploadovao, zna se kada je uploadovao. Onda su mi studenti tražili, nije im to dovoljno, zato što Zenodo nema player, da ja to uploadujem i na YouTube. I pošto YouTube je malo promenio policy, pa je sada podnošljiv, to je uploadovano i na YouTube, pa tu su i YouTube linkovi. Šta je dalje bilo? Recimo, pre nego što je krenula korona nastava, literatura za neku nastavu, ovo su električna merenja, moj predmet, su ovako. Dakle, ovo je screenshot sa mog sajta za predmet. Imate DOI. Dakle, to je textbook. Princip rada i primjena osciloskopa, to je nekad bila štampana knjiga. Sada je ta knjiga ovako nešto. Dakle, princip rada je primjena osciloskopa, kliknete ovde na download, tih 7 MB skinete, štampajte, radite šta god hoćete. Naravno, Zenodo nije baš šta god hoćete, zato što postoji licenca, vi birate licencu, ta licenca je u mom slučaju Creative Commons Attribution Share Alike, to je onako ideološko opredeljenje i religious belief. Ok, i vidite da ima 1329 downloada do juče, to je ta knjiga. Verovatno da sam to štampao, oni bi mi rekli da sam odštampao jedno 200 primjeraka. I tako imate različite, ovo je nadičina knjiga, metoda instrumentacija za električna merenja, dakle to se isto koristi u nastavi na mom predmetu, dakle to je link na njenu knjigu. Onda, ovo će biti fun, ovo mi je jedan student nešto pitao, rezultat ćete da vidite malo kasnije. Onda Kelvinov most, u principu svaki iole važniji dokument dobije Digital Object Identifier. Evo ih ovde dopunski materijale za predavanje koji su takođe takvi. Ok, e sad, isto tako imate laboratorijske vežbe i te laboratorijske vežbe su vam sve sa DOI-em i sve se downloaduju sa Zenodo sajta.
Šta sam postigao time? Prvo, rasteretio sam moj sajt koji je totalna improvizacija, neki Raspberry Pi. Dakle, prebacio sam to da neko drugi plaća struju, vodu, održavanje, servere i bilo šta drugo. Drugo, dobio sam DOI. Dobio sam zavodni pečat koji kaže da, to je tvoj dokument. Naravno, kad to imate, nikome ne pada na pamet da menja ime autora na tom dokumentu. Laboratorijske vežbe, evo kako to izgleda, dakle uputstva za laboratorijske vežbe koje su isto bila jedna ovako omiljena stvar za predavanje, imate ljude koji štampaju knjigu koja se zove uputstva za laboratorijske vežbe i onda otvorite tu knjigu i vidite na gomili strana milimetarski papir da je štampan. Rekao, kakvo autorsko delo, milimetarski papir. To je ranije se prodavalo u knjižari da možete da crtate na njemu, međutim, ako ga odštampate u toj knjizi, to popada pod autorska prava. Dakle, evo jedna laboratorijska vežba, 498 downloads, baš na YouTube-u o kome sam pričao je na ovu temu snima. E, ovo je fun fact. Dakle, jedan student me nešto pitao što po pitanju detektora envelope. To je jedno električno kolo koje se zna pa više od 100 godina, rekao bih. Dakle, kad god su se neki ispravljači pojavili, pa da, tako, više od 100 godina, neko kolo koje je beskonačno jednostavno, međutim, dosta je složeno za matematičku analizu. Nigde nisam našao da je to lepo urađeno, i stalno sam hteo da to nekad napišem, međutim šta da radim sa tim, nigde ne mogu da publikujem, to je staro kolo, nije za nauku interesantno i tako dalje, pita me student i ja odgovorim tom studentu i sednem da napišem tekst. I taj tekst ima neke, koliko ovde piše, 22 strane, okačim to, napisao sam na engleskom, M mi je lakše, M mi je širi audience koji je dostupan, i dobijem ovo. Dakle, to je okačeno 7. aprila 2018. do sada imam 12.007 downloada do juče. Ja mislim da sam to štampao u papiru, nikad ne bih ni 1200 toga otišlo do nekih čitalaca, ali ovako je došlo do 12.000. Ok, kako ga koristimo u nauci Zenodu? Pa moramo da se reklamiramo, mi smo se upoznali oko konferencije PSSOH. Upoznali smo se, pa eto ga i rad. Licence slobodnog softvera i otvorenog hardvera, kratko uputstvo za nestrpljive, autori smo, ovde ćete od 4 autora prepoznati 3 koji učestvuju u ovom videomaterijalu, u ovom predavanju. Dakle, mene, Nadicu i Milicu. Dakle, 254 downloada, gde je taj rad publikovan? Pa na Zenodu. Dakle, može da se downloaduje sa Zenoda, možete da pratite koliko se downloaduje. Ok, kako ga dalje koristimo u nauci? Ovo je, nedavno mi izašao rad sa jednom doktorantkinjom koja možda će da doktorira, možda neće, ima sve uslove ispunjene, ali znate kako je to. U svakom slučaju, 109 view-a i 8 downloada, međutim to ja ne znam, ovde ne vidi se, sledeći će biti oko 2 GB, ovo je negde oko pola gigabajta, 500 MB, neki eksperimentalni rezultat. Pitaju vas nešto neki recenzenti, sad oni dave, pokaži mi ovu sliku, pokaži mi onu sliku. Onda uzmem pa uploadem sve slike kojih ima ne znam nija koliko hiljada, evo ga, 15.003 fajla, ukupno, ja sam ovde udavio sa tim brojevima, i izvolite, birajte, gospodo recenzenti, koju sliku hoćete. Niko neće te slike ukrasti, one su ostale, autorstvo je ostalo, ali su dostupne, javno su dostupne i neko može da ponovi te eksperimente ili može da zaključi da su dobri eksperimenti pa da neće da ih ponavlja i da koristi gotove rezultate. I ovo je zapravo, ja mislim, initial idea, tu Milica i Nadica znaju mnogo više nego ja, zašto je Zenodo nastao, za šerovanje eksperimentalnih rezultata. Takođe ovde je rezultat simulacije, taj rezultat simulacije je 1.9 GB. Tu me baš jedan recenzent davio i postavljao pitanje, a kako ovo, kako ono, pa rekao, mislim, ako tako bude, napisat ću knjigu, a ne rad, i uzmem i okačim u 1.9 GB rezultata, naravno kad sam mu to otkačio, nije mu više palo na pamet da me išta pita vezano za to. I ti rezultati su ostali. Ja sam mislio da će tu da bude 1 do 2 downloada, taj recenzent i možda još neko ko se upeca, međutim, to je dugo stajalo, to nije nešto, to je neka nelinjarna dinamika i haos, nije neka udarna tema u svemiru, to je još nekih 15 ljudi, 16 pokupilo i to je to. I sad ovde neću više da zgnjavim ja, moj zaključak. Moj problem je rešen i tu hvala Milici koja nam je rekla za Zenodo i hvala Nadici koja je organizovala celu stvar. Ja imam svoj server koji sam napravio, dakle to ide lako. Međutim, protok DOI i server za te velike fajlove ili za fajlove koji su uploadovani za repozitorijum nije moj. Dakle, to je server koji sam dobio za džabe, koji mi služi da radim diseminaciju rezultata. I dobio sam DOI koji je ekvivalent onom zavodnom pečatu po zakonu o opštem upravnom postupku.
Rezultati koje sam publikovao ostaju dostupni i arhivirani, zna se autorstvo, po meni izuzetno je korisno u nastavi, jer mnogi rezultati, mnogi tekstovi koje bih ja inače napisao, nisu bili napisani i sada se pišu. Zašto? Zato što nisu imali gde da budu publikovani. Jer ja, under terms and conditions, da dam za džabe i da mi neko promeni ime, neću da pišem to, ne odgovara mi, a ovako mi odgovara. Ja nemam materijalne aspiracije da ću da zaradim nešto od toga, ali baš da imam greće uši, da ja nekome pišem unapređenje u više zvanje, to mi ne odgovara. Jako korisno u nauci, dakle ovo je drugi type ovde koji postoji, dakle Trefali ovde blanko, u nauci izuzetno korisno da uploadujete rezultate, da uploadujete same radove kao preprinte, iako to nije osnovno mesto za Zenodo, ima i onaj archive za to, ali možete da deponujete vaše eksperimentalne i simulacijne podatke. Planovi, ja upravo sad radim sa Johanom Kolarom s ETH, Cirih jedan rad koji je ill-fated, dakle on je neka teorijska analiza koja nije mainstream i onda hoćemo to da objavimo na Zenodu čisto da ljudima bude ta teorija dostupna i to je to. Ovo ne bismo znali da Nadica nije pravila konferenciju i da nije dovela Milicu da nam to kaže. I zato mislim da je dobro ovo što je napravljeno, ova naša inicijativa, odnosno vaša, ja sam tu više ukrasno filozofskog karaktera, ja tu mnogo manje radim od Nadice i Milice, za otvorenu nauku, da budemo u kontaktu mi iz različitih disciplina. Jer moje predrasude po pitanju Milice kao istoričara umetnosti su bile neverovatne, da bi se kasnije ispostavilo da smo kompletno saglasni po svim mogućim pitanjima. I da vrlo korisne informacije možemo da razmenimo, doduše uglavnom su korisne za mene, manje su korisne za Milicu, ali tim bolje za mene. Ok, i to bi otprilike bilo to sa moje strane, ja sam možda malo odužio po običaju, pa sada ako hoće Milica da nam nešto objasni o ISBN-ovima, ISSN-ovima, CIP-ovima i DOI-evima, I would ask her to join, ok? E, sad ću ja da podelim ekran. Samo malo. Sad, pošto u publici ima bibliotekara, ja moram prvo nešto da malo objasnim. Koliko god da komuniciram sa istraživačima, ja se uvek beskrajno iznenadim kad shvatim tu percepciju ovih standardnih identifikatora ISBN-a, ISSN-a, DOI-a i sl. I zato ću probati da objasnim te pojmove na vrlo jednostavan način koji je prihvatljiv istraživačima i unapred se izvinjavam bibliotekarima što će njima to verovatno zvučati glupo ili previše uprošćeno. Šta je problem s tim identifikatorima kod nas u ovoj našoj sredini, pa i ne samo u našoj, generalno u svim sredinama gde se radi neka evaluacija istraživačkog rada? Problem je u tome što se ti identifikatori potpuno pogrešno tumače i što se oni upravo posmatraju kao zavodni pečat, a da oni to u stvari nisu na taj način. Naprimjer, ako kod nas je važilo pravilo da ako je objavljen rad sa konferencije ili abstrakt sa konferencije u knjizi koja nema ISBN, da se to ne računa prilikom, ne znam, izbora u zvanje i prilikom evaluacije tih materijala i slično. I onda je i razumljivo zašto istraživači to shvataju tako. Nije svrha tih identifikatora to, njihova svrha je nešto drugo. Vi ako se bavite evidentiranjem knjiga kao biblioteka, misija je svih nacionalnih biblioteka upravo to, da evidentira i izdavačku delatnost u državi u kojoj je aktivna, onda je veoma bitno da imate ovakve alate koji vam omogućavaju da to uradite na pravi način. I ideja zašto su nastali ovi standardni identifikatori je upravo ta. I to je neka priča, ISBN i ISSN se negde 70. godina posebno razvijaju, DOI kasnije, DOI tek negde oko 2000. godine i razvoj DOI-a ima veze sa tehnologijom i sa pojavom digitalnih tehnologija i digitalnog izdavaštva. ISBN je standardni broj monografske publikacije. Monografska publikacija je to ono što se zove knjiga. Znači, ne monografija u smislu luksuzne monografije, nego knjiga, jer monografija je u suštini jedna omeđena publikacija koja je izašla u jednom komadu i nema nastavke, za razliku od časopisa koji ima nastavke.
taj, postoji međunarodna agencija koja vodi računa o svim tim ISBN oznakama i na lokalnom nivou u svakoj državi postoji lokalna ISBN agencija. Kod nas je to Narodna biblioteka i ovdje imate kontakt podatke gdje zapravo idete kada treba da kupite, odnosno registrujete DOI za publikaciju koju hoćete da objavite. Generalno gledano, ta publikacija može biti u različitim medijima. To može biti publikacija i na CD-u, može biti publikacija koja je objavljena online, može imati ISBN, znači bilo koja omeđena publikacija, bez obzira na format i medijum, može da dobije svoj ISBN. I kako izgleda taj ISBN, on je do 2007. godine imao 10 cifara, izgledao je ovako. I tu na kraju je kontrolna cifra, a ove napred ukazuju na početku koja je zemlja u pitanju, koji jezik, izdavač i tako dalje. Znači to sve može da se dešifruje iz ovog ISBN-a. E, kada je 2007. Počelo da se priča o EAN, to je European Article Number, znači to je broj proizvoda, artikla, bilo kog proizvoda koji može da se stavi u promet, onda je format ISBN-a promenjen i sada on ima 13 ovih cifara, gdje zapravo ove prve dve ukazuju na tip proizvoda, znači u ovom slučaju na knjigu. Znači ISBN služi tome, on je jedinstven, svaka knjiga ima svoj ISBN, svako izdanje iste knjige ima svoj ISBN, znači ne radi se, nije u pitanju naslov, u pitanju je knjiga kao proizvod, izdata na određenom jeziku, u određenom formatu, različite knjige koje imaju i tvrdi povez i meki povez imaju različite ISBN-ove, različite izdanje imaju različite ISBN-ove. Znači to je kao što mi imamo JMBG, tako knjiga ima svoj ISBN. Postoje za različite, na primjer za muzikalije postoji ISMN i tako dalje. Znači ima ih više. ISSN je standardni broj za serijskih publikacija. Serijske publikacije su časopisi i magazini, časopisi, novine i slično. I za razliku od ISBN-a koji je jedinstven za svaku, znači svaka knjiga ima svoj, ovdje se to odnosi na taj serijski standardni broj, odnosi se na celu seriju, znači na naslov serije. I kada serija, na primjer, promeni izdavača ili promeni naslov, onda se menja i ISSN broj. I onda to je ono što u katalozima vidite, prethodni naslov, nastavlja se kao i slično, znači oni mogu u nekom bibliotečkom katalogu da se povežu. I ono se obično sastoji, ima 4 cifre, pa crticu, pa 4 cifre i također se iz ovog prvog dela, posljednja je isto kontrolna, iz prvog dela se može vidjeti koji je izdavač u pitanju, to je kao prefiks. Sada imamo, ovako se obeležavaju, mada se obično se ne piše, nekad piše u zagradi za print, ovdje piše e-elektronik, to su sada ISSN za štampanu verziju i za elektronsku verziju, znači ako časopis ima dve verzije, elektronsku i štampanu, oba imaju poseban ISBN, s tim što se obično onaj prvi koji je dobila, znači ako je štampani prvi, a obično jeste, po njemu se i ovaj drugi pronalazi i razrešava, obično je dovoljno da njega navedete. Međunarodni ISSN centar, imate ovdje adresu, na tom sajtu možete da proverite, veoma je zgodan, možete da proverite, na primjer, to je korisno za istraživače, da li neki ISSN postoji. Imate časopise, na primjer, lažnih koji navedu lažan ISSN i onda je dobro to proveriti i znati gdje može da se proveri. Nacionalni ISSN centar za Srbiju se isto nalazi u Narodnoj biblioteci i kad god imate neku izmenu vezanu za časopis, onda možete da odete tamo, ako ste izdavač, možete da odete tamo i da to tamo regulišete. E sad, što se tiče CIP-a, to je jedna u stvari vrlo bibliotečka koja nije od neke preterane koristi za druge. Znači, CIP je nešto što biblioteke prave za biblioteke, ne prave za istraživače. CIP znači katalogizacija u publikaciji i on se javlja negde isto 70. godina. I koja je bila svrha zapravo CIP-a tada kada se on javlja? Kada neko dođe sa novom knjigom ili nekom drugom publikacijom u biblioteku, nacionalnu biblioteku i tamo prijavi da će to biti objavljeno, štampano i tako dalje, onda se pravio zapis
bibliografski zapis u stvari, koji u skladu sa ISBD standardom, to je međunarodni standard za bibliografski opis. To je ono što vidite, evo, to je baš ovo što vidite na CIP-u. Znači, obično ima neka odrednica imenska i onda ide opis ovim kosnim crtama i slično. To je Rusi, oni kad rade naučne bibliografije, oni i dalje rade ovako po ISBD-u. To je onaj opis koji je ranije stajao na starim bibliotečkim kartonima u listnim katalozima. I znači CIP ima takav jedan bibliografski opis i to je obično preliminarni kataloški zapis. Kada se knjiga objavi, onda bi taj zapis bio u toj nekoj centralnoj bazi ažuriran, kao što to u krajnjoj liniji vi kada uzmete CIP, pa se ne znam, ne objavite knjigu do kraja te godine, uzeli ste CIP kada knjiga izađe, to je se zapis ažurira. E, sa druge strane, taj je CIP služio i kao instrukcija za katalogizaciju, zato što kada dođe to u biblioteku, naravno da to štedi bibliotekaru vreme, jer on onda može da ranije, zamislite sad pisaću mašinu, prekuca u pisaću mašini kako izgleda to i ima gotov karton, ne mora da se muči da sam pravi taj opis. Tako da je to jedna pomalo možda i anahrona stvar. Ako pogledate knjige sa anglosaksonskog govornog područja, tamo CIP-a gotovo da i nema više u knjigama, zato što sada elektronski zapis stiže, zapisi, biografski zapisi idu kroz kataloge elektronskim putem, nema više potrebe da se štampaju u knjizi. Kod nekih nemačkih izdavača ćete naći, kod nas je pravilo i prosto kod nas piše u zakonu obaveznom primjerku koje biblioteke izdaju CIP i tako dalje, i on se prosto na neki način smatra obaveznim, mada realno, iskreno, ja ne nalazim da je to nešto što je neophodno i što je obavezno i bez čega se ne može. E sad, DOI je posebno mistifikovan poslednjih godina i istraživači shvataju da je to nešto bitno, ali još uvek ima istraživača koji ne znaju šta je i čemu zapravo DOI služi i zaista ga i doživljavaju tako kao nekakav pečat, čak potvrdu kvaliteta, što on nipošto nije. Kako funkcioniše? DOI je isto jedan identifikator, jedinstven, i on je, pošto se on živi na internetu, on je i persistentan, znači trajanje. Zašto je to na internetu bitno? Vi imate na internetu, imate, ne znam, sećate se svi da smo imali U-domen, onda je U-domen prešao u RS domen. Sada sve one adrese koje ste imali negde sačuvane više nisu radile, zato što je, morali ste da znate da se to promenilo, kako se promenilo i tako dalje. Drugo, vi imate firmu koja ima na jedan sajt, pa promeni sajt, pa ima drugi sajt, pa vi sad kako ćete znati gde je to bilo. Pa imate časopis koji, ne znam, promeni izdavača ili promeni isto sajt, domen i slično. I vi onda taj sadržaj više ne možete da nađete. I zato su nastali ovi trajni identifikatori. DOI je samo jedan od njih, najpopularniji, ali ima ih i drugih. Naprimjer, Handle, mi sada u dva repozitorijuma u Srbiji, u Nardusu i u DAIS-u, znači Nardus nacionalni repozitorijum teza i DAIS je digitalni repozitorijum SANU, instituta SANU, oni koriste Handle kao trajni identifikator koji zaista jeste to, ne zove se samo tako, nego zaista tako i funkcioniše. Kako funkcionišu ti trajni identifikatori na internetu? Imate neki registar i taj registar neko održava. I u taj registar se deponuju metapodaci, odnosno opisi publikacija. Obično to biva u nekom XML formatu koji je mašinski čitljiv i tako dalje, to sad više nije ni bitno, ali to su neki osnovni metapodaci koji opisuju tu publikaciju ili ne mora nužno biti publikacija, sada bilo šta može da dobije DOI. Znači, taj neki objekat je opisan tim metapodacima. I u tim metapodacima postoji podatak na kojoj se adresi, onoj URL adresi, to nalazi. Bilo ona na URS domenu ili na nekoj adresi se nalazi. I to se deponuje u taj neki registar. Kao matična knjiga kad se rodite, pa vam tamo dodela JMBG i sad vi menjate adresu stanovanja tokom života, ali vam uvek ostaje taj JMBG i on uvek pomogu da nađu, jer vi imate obavezu da tu adresu na kojoj stanujete promenite negde u policiji. E, tako i ovo isto funkcioniše. Znači, vi ste promenili domen ili ste promenili URL adresu, sad je taj članak iz časopisa na nekom drugom mestu i sada vi saopštavate to registru
da ste vi promenili adresu. I on tamo ubeleži. Šta korisnik treba da zna? Njega ne zanima vaša adresa. On ima DOI oznaku, koja u suštini jeste jedan link. I kada se klikne na taj link, on se uvek razrešava kako treba. Trebalo bi da se razrešava kako treba, ako je naravno saopšteno registru da je adresa promenjena. I kada kliknete na taj link, on vas vodi na neku adresu koja nije doi.org i tako dalje, nego je neka URL adresa, Springer i tako dalje. Znači ona je razrešena i to je ta adresa. U principu, koje su začkoljice sada u toj priči, DOI je, celu tu priču je pokrenila Međunarodna DOI fondacija i ona održava zapravo te identifikatore, a postoje DOI agencije. Dve najpoznatije su Crossref, koja, to su oni DOI za časopise, na primjer o časopisu DOI Serbia, Index DOI i slično, i za većinu ovih kod velikih izdavača, svi se oni registruju u Crossrefu. Data Site je jedan malo novi registar gde se prevashodno registruju DOI oznake za neke nečasopisne sadržaje, znači za čak ne publikacije, nego za podatke, na primjer ako deponujete istraživačke podatke u Figshare ili u Zenodo. Zenodo je prvobitno zamišljen za istraživačke podatke, ali je na vrlo otvorenu politiku, može bilo šta da se deponuje. Znači taj DOI koji ste vi dobili u Zenodu, to je data site DOI, nije Crossref DOI. I ako pokušavate da ga nađete na Crossref sajtu, tamo ima jedan sistem za razrešavanje, nećete ga naći. Ali ćete ga naći ako koristite ovaj na DOI, znači na DOI.org, to je ova adresa. Znači ako koristite ovaj sistem za razrešavanje, on će uvek razrešiti kako treba i zaista ćete doći na Zenodo, na tu stranicu gde se nalazi ovaj sadržaj. Kako izgleda taj DOI? On obično ima dva neka osnovna formata. DOI fondacija preporučuje ovaj format. DOI, pa dve tačke, pa onda ide neki prefiks, to su obično neki brojevi. I ti brojevi su vezani za određenog izdavača ili za određenu agenciju koja izdaje DOI. Osim ovih krovnih agencija, vi možete, na primjer, imati i lokalne agencije, kao što kod nas Narodna biblioteka koja izdaje DOI za DOI Serbija ili Filološki fakultet ima svoj sistem, ima nekih privatnih izdavača, CEON izdaje također. Znači, registrujete se kao lokalna agencija koja registruje DOI oznake. I onda ide neki sufiks, to je sada nešto što vi praktično određujete kako ide, bitno je da bude jedinstveno i možete da definišete ključ po kom ćete to, tu imate određenu slobodu kako ćete to definisati. Crossref, međutim, od pre nekoliko godina preporučuje da se DOI navodi ovako, znači kao link, kao URL adresa i to i jeste logično zato što kada kliknete, svako krene da klikne na taj link. Ako morate ovo da kopirate, to treba malo vremena dok se to nađe, a ovo radi odmah. Tako da u suštini ja obično preporučujem istraživačima da kada navode svoje bibliografije da navedu u ovom formatu i DOI oznaku. Šta može da se desi kod onih neozbiljnijih izdavača, i to se dešavalo u Srbiji, recimo neki fakultet, prijavi se kao DOI agencija mala za svoje časopise koji izdaje fakultet i onda ne deponuje metapodatke redovno u Crossref. I šta se onda dešava? Onda se dešava da kada vi kliknete na taj DOI, on ne može da se razreši. I onda dođete na ovaj sajt ovdje gdje piše da DOI cannot be resolved, ne može, znači, zato što ne postoji podatak u registru. Kada se to desi, onda možete da znate da ili je došlo do nekog zakašnjenja, pa sad taj izdavač, ne znam, jedna svakih 6 mjeseci to deponuje, što ne bi smelo, moralo bi odmah da se deponuje, ili se zaista radi o lažnom DOI-u, bilo je takvih slučajeva da neko jednostavno sedne i izmisli taj DOI. Znači, ako imate link, kliknite na njega i proverite da li radi. Ako ne radi, možete i da prijavite da ne radi. Eto, to je to, znači, to nije u pitanju nikakav pečat kvaliteta, ništa slično, u pitanju su samo neki tehnički alati koji pomažu da se nekakva publikacija identifikuje i da se do nje uvek lako dođe i da se ona nađe. Ali, nažalost, kod nas se to tako posmatra. Mi smo, na primjer, imali problem kada smo raspravljali koje identifikatore da uvedemo u repozitorijume i
u principu istraživači vole DOI zato što mu pridaju to neko značenje koje ono nema i vrlo je popularan, dok na primjer handlove koji su takođe perzistentni identifikatori koji imaju potpuno istu funkciju i na isti način rade, oni ne prepoznaju kao nešto što je bitno zato što njih sistem vrednovanja naučnog rada ne pominje nigde. Eto, to je to. Znači, kada kažu, to ima kod nas, kada se radi evaluacija časopisa, kada ministarstvo radi evaluaciju časopisa, pa kad kaže da časopis ima DOI, to ne znači da časopis objavljuje kvalitetnije članke, to samo znači da je uredništvo časopisa profesionalnije i ozbiljnije, zato što se trudi da prosto sadržaj učini dovoljno vidljivim i jednostavno pronalažljivim. Toliko od mene. Nadice? Hvala Milice. A sad sledi hands-on deo. Ja ću podeliti prozor svog pretraživača. Hvala Milice za ovaj uvod o svim brojevima. Kada ukucate Zenodo na Google, trebalo bi da kao prvi rezultat dobijete ovu adresu zenodo.org. I ono što možete da vidite je izgled sajta. Oni imaju, da kažem, ove izdvojene kolekcije, featured communities, i to je već neko vreme posvećeno COVID-19. Znači, to je nekoj kolekciji materijala koji su deponovani u Zenodo. Ono što možete odmah gore da primetite pored loga je search, znači pretraga, upload communities ili te kolekcije, login i sign up. I ako scrollujete malo niže na ovoj stranici, postoje jedan jako zanimljiv deo koji kaže zašto biste koristili Zenodo. Pa ovdje piše da je on bezbedan, poverljiv, citabilan, nema vremena čekanja, što je istina. Ako neko ima iskustvo sa preprintom, kada pošaljete preprint na arkiv, obično čekate potvrdu jer neka osoba mora da proveri kako izgleda taj vaš upload pre nego što je odobri da ona bude javno dostupna. Ja ću vama sada uživo pokazati kako izgleda upload na Zenodo i zapravo su dokumenti čim kliknete publish dostupni na internetu, tako da nema ovog čekanja. Takođe možete da birate da li će vaš to što deponujete da bude u otvorenom pristupu ili ne. Postoji mogućnost verzionisanja. Ja ću GitHub integraciju samo delimično da spomenem. I naravno ono što je svima zgodno, što ste negde videli u prezentaciji profesora Pevića, to je ova statistika. Znači, videli ste ovaj pregled zapravo kako izgleda, broj pregleda i broj preuzimanja se može videti na stranici. Čisto da vam pokažem kako izgleda pretraga, ja ću da pretražujem sebe kao autora, na primjer na Zenodu. I ono što je isto zanimljivo, što možete da filtrirate ovu pretragu, možete da vidite da su svi moji repozitorijumi, da ih tako nazovem, tako reći dokumenta koje sam postavila u otvorenom pristupu. Možete da birate tip datoteke i ovde postoji statistika da ja najviše zapravo uploadujem PDF-ove. Ključne reći takođe, najčešće mi je R programming, što sam upravo otkrila, i tip. Znači tip uploada. Obično biram ovu opciju other, ali u velikom broju slučajeva, kao što vidite, uploadujem odgovarajuće prezentacije. Isto kao što možete da pretražujete po autorima ili nekim ključnim rečima, postoji i kada kliknete na communities, možete da pretražujete i communities, ovde, pardon. Ja imam community za jedan svoj predmet koji se zove tehnike obrade biomedicinskih signala i trebalo bi da sad izađe kao jedan jedini rezultat. Ovo, ja se još uvijek nisam ulogovala, čisto da znate, ovom samo pokazujem šta sve može da se radi. Ovde vidite šta je sve deponovano u okviru ove kolekcije za taj predmet i ja sam ovde postavila opis ove same kolekcije koja kaže materijali za predmet koji slušaju studenti na elektrotehničkom fakultetu, šta uključuju ti materijali. Ovo je moje korisničko ime. Curation policy za sada ni u jednoj kolekciji koju imam nisam specificirala. Šta to znači? Ja kada kreirate neku kolekciju materijala, vi ste njen vlasnik, ali o tome ću nešto kasnije da vam pokažem. To je takođe jedna od opcija koju možete da uradite i možete da vidite otprilike kad sam ja kreirala ovu kolekciju materijala.
Ok, ako imate nalog, idete na login, ako nemate, idete na sign up. Za slučaj da odete na sign up, ono što možete da uradite i što vam ja negde preporučujem, da svoj Orc ID ili GitHub profil povežete sa Zenodom. Ja imam GitHub povezan, ali ako nemate ni jedan ni drugi, nije nikakav problem. Ovde ukucate vašu email adresu, korisničko ime, šifru, dokažete da niste robot i prosto otvorite svoj profil na Zenodu. Nema nekog posebnog, da kažem, ograničenja. Ja ću se sad vratiti jedan korak unazad, pošto meni sign up ne treba. Kada se logujete, imate opet istu opciju da birate na koji način se logujete. Ja bih se logovala preko GitHuba, kako to inače radim. Mogu da kucam email, ja username je kraći. Šifru. I sad kada idete preko GitHuba, njemu treba neko vreme zbog ovog redirekcije, znači preusmeravanja i za autorizaciju, to jest pristup samom Zenodu preko GitHuba. Kada odete na upload, možete da pregledate šta je to što ste poslednje postavili. Ovde vidite da ja imam jedan draft i 121 objavljen, da kažemo, repozitorijum ili dokument. Takođe, ono što možete da vidite, recimo za ovaj ovde deo imam 7 verzija. Zenodo vam takođe omogućava verzionisanje i niz drugih materijala. Možete da pregledate communities, to jest kolekcije koje imate. Ovo su sve moje kolekcije. To je kolekcija za jedan od seminara i uglavnom ovo sve ostalo su kolekcije koje su vezane za predmete. Jedna se odnosi na istraživačke podatke u Srbiji, to je projekat koji smo imali do nedavno, koji se nedavno završio, i zajednica otvorene nauke Srbije, sada znate ko odobrava pristup dokumenata na tu kolekciju. Objasnit ću to kasnije, ali prvo da napravimo jedan upload, to jest novi repozitorijum. Ono što možete ovde da radite, to je da možete da idete most recent, best match i tako dalje, ali ja ću, da biste pregledali ova dokumenta, ja ću ići na new upload da vam pokažem od početka do kraja kako je to što biste vi uradili. E sad samo da vam objasnim šta je to što ja hoću danas da postavim na Zenodo. Ja sam u petak održala jedno gostujuće predavanje na poziv profesorke Jelene Radovanović Elektrotehničkog fakulteta, njenim studentima na predmetu metodologije naučnog rada, i držala sam predavanje na temu otvorene nauke i otvorenih podataka za studente Elektrotehničkog fakulteta i volila bih tu prezentaciju sada da učinim javno dostupnim preko Zenodo repozitorijuma. Prva stvar koju ću uraditi, otići ću na... Aha, samo sekund, ovo je PDF, ne znam zašto ga prepoznaje kao Chrome. Otići ću na dokument, videli ste, ja sam mogla drag and drop, mogla sam da kliknem i ovde choose file. Kada sam odabrala file, morate da mu kažete da se uploaduje. To je isto jako važno, pošto se meni dešavalo par puta da zaboravim to da uradim. Jer ja samo odaberem file i onda podrazumevam da se taj upload dogodio. E sada, kada se upload završi, ja ću i dalje imati opciju da obrišem ovaj file. Jedna od stvari na Zenodu jeste kada nešto postavite na Zenodu, ne možete to više da brišete. Možete da pravite nove verzije toga, na primjer ako zaključim da sam napravila neki typo u ovoj prezentaciji ili ako hoću da je proširim sa nekim dodatnim slajdovima, mogu to da uradim kroz verzionisanje, ali u principu sam dokument ne možete da brišete u jednom momentu kad ste ga objavili. Trenutno se on samo uploaduje i ja ću još uvek pre nego što objavim ovaj repozitorijum moći da ga menjam. Jedna od opcija, ja je nikad nisam koristila, ali znam da postoji, jeste da pišete podršci Zenoda. Imala sam par puta situaciju da sam morala da im pišem zato što je došlo do nekog baga, prosto da nisam mogla da publikujem novu verziju nekog repozitorijuma, a sve je bilo u redu. Oni vrlo brzo odgovaraju, rešili su problem u roku od dan i po, ali eto, uputstvo kaže ako ste nezadovoljni vašim dokumentom, morat ćete da im pišete lično i da mu objašnjavate zašto želite da se nešto trajno ukloni iz repozitorijuma. Ono što sad vidite, to je da je progres završen i ja trenutno imam opciju da obrišem ovaj dokument. Imam i jednu opciju, a to je da open link in new tab, prosto da mogu da, on će sad krenuti da ga downloaduje, da mogu da proverim da nisam slučajno pogrešan file postavila u ovaj Zenodo repozitorijum. Nisam, to je taj file koji sam želela.
Sledeću stvar koju mogu da biram, to je communities. Communities su zapravo kolekcije i ono što je zanimljivo, jedna ova prezentacija može da pripada većem broju community-a. Jedina kolekcija za koju, ili community, za koju mislim da ima smisla da ovo pripada je OSCS. Zato što zajednica otvorene nauke Srbije, vidite da on zapravo odmah prepoznaje po ovom identifikatoru, to jest skraćenici, zato što se ovde radi o otvorenoj nauci i otvorenim podacima i tematska je prezentacija. Nakon toga biram tip dokumenta koji uploadujem. Naprimjer, ako odaberete publikaciju, imat ćete padajući meni u kome možete da kažete da li se radi o knjizi, da li je čak data management plan u pitanju, znači ako radite za neki, recimo, Horizon projekat, da li je project deliverable, milestone, da li je nekakav report, software documentation i tako dalje, da li je teza u pitanju ili konferencijski rad, možete da birate poster, u mom slučaju se radi o prezentaciji. Takođe, postoji opcija skupa podataka, slike, video, audio, software, lekcija. Ja vrlo često biram čak i ovu opciju lekcija i na kraju ima ovo other, to je da ne pripada ni jednoj od ovih kategorija koje su vam oni ponudili. Ono što recimo bi nama, da kažem, inženjerima značilo, to je možda da ima opcija za nekakav otvoren hardware ili schematics, ali to, kada bismo to uploadovali, stavili bismo ga pod other. U slučaju da trenutno uploadujem, postavljam neki rad u časopisu koji je već dobio svoj DOI broj koji vam je Milica objasnila šta znači, ja bih ovde ručno unela ili iskopirala ili ukucala o kom DOI broju se radi. Pošto ja za ovu prezentaciju nemam DOI broj, Zenodo bi trebalo da mu dodeli. Ovu polje možete slobodno da ostavite prazno. Nakon publikovanja Zenodo će mu dodeliti DOI broj. I to ne jedan, pokazat ću vam kasnije zašto ne jedan. A postoji opcija da ga rezervišete. Iz nekog razloga ja volim da kliknem na rezervaciju, ne znam zašto. Trenutno u ovom slučaju nam ne treba, čisto da vidite kako rezervacija funkcioniše. Kada sam kliknula rezervaciju, oni su mi dodelili ovaj DOI broj i pre same publikacije ja imam dostupnu informaciju o tome koji će DOI broj nositi moja publikacija. Iz nekog razloga, ako odlažete publikaciju, znači samo snimite ovaj upload, da kažem, koji je delimično urađen, onda vam ostaje taj DOI broj sa kojim na neki način možete da manipulišete. Datum publikovanja. Ja volim da postavim datum uploada, ali u principu, pošto sam predavanje održala u petak 17. decembra, ima smisla da stavim i 17. decembar. Nakon toga sledi naslov. E sad, da ne omašim, otvorena nauka i otvoreni podaci. Ja se samo izvinjavam, morat ću da se podsjetim, imam jedan podnaslov koji ne bih voljela da pogrešno unesem. Ne znam da li ste primetili, znači kada sam otvorila kratak pregled za studente, se zove, pardon. Ne znam da li ste primetili ovu crvenu zvezdicu, to znači da su ova polja obavezna. Sledeći deo koji treba da unesem, to je podaci o meni. I kao što vidite ovde kaže prezime, zarez, ime, znači Miljković, zarez, Nadica, onda ide afilijacija. Skoro nam je stigao dopis univerziteta da treba prvo da kažemo univerzitet pa fakultet. I nakon toga bi trebalo da postavim svoj ORC ID. Ja ću to za trenutak odložiti, uradit ću kasnije jer bih volela još nešto da vam pokažem. Sad u description, u zavisnosti šta uploadujete, recimo ako uploadujete knjigu, onda idete neki abstrakt ili opis knjige, isto ako uploadujete rad. U principu za konferenciju i za potrebe ovih prezentacija ja stavljam opise, ti opisi su nekad baš onako kako kaže description, nekad duži, nekad kraći. Imate opciju da uvozite tekst,
paste plain, paste from, ovde kaže Word. Takođe možete i da editujete tekst, da dodajete hiperlinkove, crtate tabele. Ja ću trenutno ukucati neki tekst ovde. Prezentacija za predavanje po pozivu, održano studentima. Na ETF-u, na predmetu, metodologija koji drži i ono što ja dalje mogu da uradim, recimo da vam pokažem čisto kako se hiperlinkuje, mogu da stavim nekakav običaj i na za ove hiperlinkove je da prilikom prvog pojavljivanja neke reči tu prvu reč hiperlinkujete, a posle da to više ne radite. To je, sad znam, običaj i na Wikipediji, ko tamo možda edituje neke članke, ali evo, ETF mi se prvi put javlja, ja ću dodati ovde hiperlink i kao što vidite i boja mu se promenila i kasnije ću moći da mu pristupam. Nakon toga, nije obavezno, ali možete da dodajete, naziv verzije o kom dokumentu se radi. Ja vrlo često koristim ovo numerički 1, 2, 3, do nekog N. Za predavanja, na primjer, pošto svake godine nešto izmenim u prezentaciji, koristim tekuću godinu. Ne baš školsku, ali, na primjer, vidjet ćete, mogu da vam pokažem kasnije, neke moje prezentacije piše 2018. verzija, pa verzija 2019. i tako dalje. Ovde nema potrebe da to radim. Onda unosite na kom vam je jeziku upload. Ja sam na srpskom pisala prezentaciju, vrlo često bude i na engleskom. Nakon toga idu ključne reči, ne mora da ih bude puno, mada ja volim da stavim veći broj ključnih reči, one kasnije mogu da se menjaju, vidjet ćete kako. Otvorena nauka, na primjer. Nakon toga sledi jedan deo koji trenutno neću popuniti, a radi se o dodatnim beleškama. Do sad moje iskustvo je bilo da sam u dodatnim beleškama stavljala ili neko finansiranje. Ako se, na primjer, radilo o konferencijskom radu koje nisam mogla da unesem na drugi način, ili, na primjer, ako to što deponujem u Zenodo ima naslov na engleskom, tekst na engleskom, ali iz nekog razloga postoji i naslov na srpskom jeziku, onda ovde dodam koji je naslov na srpskom jeziku ili tako neki element. Nakon toga birate da li ćete biti u otvorenom pristupu, koju licencu koristite. Mislim, je profesor Pević malo pre spomenuo Creative Commons Attributions, Attribution International. Ja nju biram, ja mislim, u 99% slučajeva. Ono što ću samo kratko, i to ću i ovde odabrati da vam pokažem, vi možete da stavite embargo. Embargo znači da ćete nešto deponovati u Zenodo, tamo će vam ostati sačuvano, ali će biti u nekom momentu otvoreno pod Creative Commons licencom onog datuma koji vi ovde navedete. I zato vam je jedan od obaveznih unosa datum. Postoji restricted access, gde vi možete, recimo ako delite neke podatke i hoćete da imate i vi ste ih prosto sačuvali na Zenodu, ali ne želite da svi njima pristupaju, već da definišete uslove pod kojima nekome ćete odobriti pristup podacima. Ovo je deo koji je slično kao description, ima svoj tekst editor, gde treba da objasnite pod kojim uslovima je dozvoljen pristup tome što ste vi deponovali. Negde najlogičnije da se radi o podacima i na kraju, postoji closed access, znači ovo ako snimim, bit će dostupni isključivo metapodaci, a samom dokumentu će biti nemoguće prići. Ja ću sad ići na varijantu open access i uzet ću ovu podrazumevanu licencu Creative Commons. Ja nemam grant koji je konkretno podržao ovo istraživanje, ali u principu, ovde su vam izlistani, ako vas, na primjer, imate finansiranje Horizona i znate broj granta, trebalo bi ovde da ga unesete i onda posle možete iz padajućeg menija da odaberete. Ja trenutno nemam nijedan broj, nijednog granta kod sebe, pa da ne bih i druge reklamirala. Ono što mogu da uradim
Ministarstvo prosvete, nauke i tehnološkog razvoja, ako je neko još uvek na tom projektu, a pretpostavljam da jesmo. Recimo, broj mog projekta je 33020 i kao što vidite, on sam ovde iskoči i ja sam trenutno odabrala svoje finansiranje na ovom predavanju po pozivu. Ovo predavanje po pozivu nije ničim finansirano, tako da ću ja da isključim trenutno ovu opciju za grantove, ali čisto da znate da ovde imate varijantu da to unesete. E onda slede neki alternativni unosi. Zašto kažem alternativni? Pa zato što može i ne mora da znači da će oni postojati u onome što deponujete. Jedno su ako postoje neki drugi identifikatori, Milica je spomenula da DOI nije jedini identifikator koji postoji, ali ovde čak možete i DOI da unesete ako, na primer, deponujete podatke, podaci imaju jedan DOI, a ovde hoćete da stavite DOI vašeg grada u časopisu gde ste vi koristili te podatke, tako da je vrlo zgodno da ih uvežete. To je jedna od opcija koju ja još uvek nisam koristila, ali jako zgodna. Contributors sam koristila. Zašto? Zato što neki moji studenti su delili rezultate svojih projekata, diplomskih ili master radova i pošto su to radili pod mojim mentorstvom, ali ja nisam bila autor, onda dodajemo mene ovde kao supervizora. Ali imate opciju da kažete i da je neko bio editor, hosting institution, project leader, project manager, ako recimo deponujete neki izveštaj na projektu pa hoćete da navedete specifično je vezan za taj projekat ili contact person i tako dalje. Znači to su neke od opcija šta vam je ovde ponuđeno. Također, reference postoje, ja ih ne koristim. Mi deponujemo, profesor Pević je spomenuo radove za konferenciju primjena slobodnog softvera i otvorenog hardvera na Zenodo repozitorijumu, ali prosto ovo je suviše zamorno i još uvek nije, da kažem, na neki način elegantno rešeno da možete samo DOI reference da unesete. Ako deponujete rad objavljen u časopisu, ovo su vam obavezna polja koja mislim da su vrlo intuitivna. Isto važi i za konferenciju, takođe vrlo intuitivna polja koje su osnovne informacije o konferenciji. Slično se odnosi i na knjige i udžbenike. Naprimjer, kada smo uploadovali naše udžbenike, pošto recimo moj udžbenik je i štampan, i prodaje se u knjižari i paralelno je podeljeno za nodu, takav je bio dogovor i sa izdavačem. To je njima zgodno jer oni kažu da im je to što je udžbenik istovremeno u otvorenom pristupu dobra reklama za prodaju knjige. Onda smo ovde dodali i izdavača, ISBN i druge elemente. Naravno za tezu i ovo poslednje je nešto što ja mogu slobodno da kažem u što se ne razumem, radi se o kontrolisanim rečnicima i to je nešto usko stručno čime se bave bibliotekari. Pošto sam unela sve što sam smatrala da je važno za ovu prezentaciju, ja ću da kliknem save čime čuvam ovo što sam trenutno uradila i kada kliknem publish više nema nazad. Zato me Zenodo i pita da li sam ja sigurna zato što će ovo biti immediately published, znači isto vreme odmah dostupno. Ja ću da kažem saglasna sam, znam šta sam uploadovala i šta radim. I vi ste odmah na internetu. Ono što se vidi, vidi se autor, onaj kratak uvod, naslov, Zenodo vam čak nudi da vam otvori ovaj editor da možete da prelistate prezentaciju. Dole se nalazi link tom dokumentu sa desne strane. Vidite da se ja već nalazim u community-u zato što sam ja njen menadžer. Trenutno imam 0 pregleda i 0 preuzimanja, to je sasvim u redu. E sad, DOI koji sam dobila, keywords koje sam unela, licenca i ono što možete da vidite verzija i pogledajte, ovaj DOI se završava sa 1.5.3, a ovde kaže ima još jedan DOI 1.5.2. Zenodo inače daje krovni DOI, zato kaže cite all versions, krovni DOI i kada god deponujete novu verziju dokumenta, vi ćete, krovni DOI će uvek pokazivati na onu poslednju verziju, najnoviju, a svaka verzija će imati svoj DOI koji pripada tom krovnom DOI-u. I ovo je jako zgodno, zato što kada menjam svoja predavanja, pokazat ću vam sajt mog predmeta, gde možete da vidite kako izgleda
to je ta forma gdje ja ne mogu da proširim ove slova koje profesor Pević pričao, nemam baš puno slobode, ali ono što možete da vidite kod mene je gomila materijala, prezentacije sa predavanja, udžbenici, sve podeljeno preko DOI-a i kada ulinkujem nešto na sajtu, ja linkujem sa tim zajedničkim DOI-em. Tako da ne moram svake godine kada menjam prezentaciju i kada menjam verziju da menjam link na sajtu, nego mi taj link uvek pokazuje na poslednju verziju prezentacije na jednom predmetu i kao što vidite pokazuje na verziju 2021. I ovdje možete da vidite koje su sve verzije prethodno postojale za ovo predavanje. E sad, šta je ono što možete da radite? Da se vratim na ovaj deo koji sam uploadovala. Kada odete na edit, opet će se otvori isti prozor kao malo pre. Međutim, obratite pažnju, ja više nemam mogućnost da brišem ovaj PDF dokument. Nemam čak mogućnost, sećate se onih opcija ovdje da dodajem nov dokument. Ako želim nov da dodam, to znači da moram da napravim novu verziju. Tako da to uvek treba da imate na umu. Ja trenutno neću da napravim novu verziju, već hoću da dodam svoj ORCID. I to mogu da, pošto ga ne znam na pamet, ja ću da otvorim, trebalo bi da mogu odavde da iskopiram, mogu. Dodaću ORCID, ovo mi je višak. I snimit ću i publikovat ću ponovo. ORCID autora je jedan od meta podataka, znači kao što je i opis, kao što je licenca. Zašto sam ovo pokazala? Vidite sad kada pogledate moje ime, znači imam pored njega ovaj ID, što znači da je ova prezentacija povezana za moj ORCID. I to je vrlo korisna stvar i ono što je također korisno to je da možete da menjate ove teksti, pojedine elemente samog dokumenta koji ste deponovali u ovom slučaju prezentacije bez promjene nove verzije. Znači ako uočite neki typo, vi to promenite i to vam i dalje potpada pod isti DOI i krovni DOI i DOI verzije. E sad, pošto nam curi vreme, ja se izvinjavam zbog toga, kada odete na communities, znači jedna od stvari koju možete da uradite ako želite da napravite nov, idete na new community, ja sad neću otvarati ni jednu novu kolekciju, ali ono što treba da znate to je da odredite identifier, to je u mom slučaju OSCS na primjer, title ovaj community već postoji, ali samo da vidite, ukucate naslov, ukucate opis vašeg community, a opet imate editor za koji možete da koristite sve one standardne stvari. Ima curation policy, pošto vi kreirate kolekciju i kad god neko bude dodao svom dokumentu vaš community, vi ćete da dobijete mail sa pitanjem da li vi ste saglasni da se vaš dokument doda u taj community. I ovdje možete da navedete na koji mail možda neko da piše i koji su preduslovi da bi se neki dokument dodao u community. Također imate opciju da na nekoj stranici opišete vaš community ili kolekciju i da dodate logo. Vidjeli ste zajednica Otvorene nauke Srbije ima svoj logo i kliknete na dugme i instant ste kreirali community, to jest kolekciju dokumenata ili kolekciju repozitorijuma na Zenodu kao što ste i postavili neki materijal. Ja sam isto htjela da vam pokažem jedan dokument koji je profesor Pejović malo pre pokazao, to je naš rad konferencijski, čisto da vidite šta smo sve ovdje dodali od elemenata. Ono što možete da vidite, postoje dve verzije, krovni DOI i DOI za svaku od verzija. I ono što sam ovdje htjela da vam pokažem, recimo za PSSOH konferenciju, mi imamo kolekciju koja se zove PSSOH, u koju stavljamo bukvalno sve materijale koji pripadaju kolekciji i svake godine imamo novu podkolekciju. Ovo je bila PSSOH 2020, ove godine ćemo imati PSSOH i PSSOH 2021. Zašto? Zato što Zenodo nema baš razrešeno dobro verzionisanje, odnosno grananje tih kolekcija i njihovo vezivanje, ali vi onda možete jedan dokument da priključite ostalim kolekcijama. Pošto smo mi ovdje, Milica i ja, bile finansirane od strane EOSC sekretarijata, oni su imali uslov da dodajemo njihovu kolekciju na sve naše rezultate, tako da su nas oni ovdje prihvatili u tom elementu. Također možete da vidite grants. Znači, mi smo uneli direktno Ministarstvo prosvete, projekat i EOSC sekretarijat. Također, pošto je ovo konferencija koja je štampana, koja ima svoj ISBN, postoji deo u kome smo dodali ISBN.
Takođe, ovo sam vam već pokazala, samo sekund. Imam još samo par stvari da vam pokažem i završili smo. Jedna od zanimljivosti, što znam da moji studenti su uvek iznenade, Zenodo je dobio naziv po prvom bibliotekaru biblioteke u Aleksandriji, Zenodotusu, pa to je jedna od interesantnih stvari, lakše je da se zapamti. I ono što sam za kraj htela da vam pokažem su otvoreni podaci. Ovo su podaci za jednu moju publikaciju. Možete da vidite koliko je pregleda i preuzimanja bilo. Takođe, ovde smo dodali ko je finansijer te publikacije. Ono što sam posebno ovde htjela da vam pokažem jeste koliko je veliki zapravo opis, description za same podatke i uputstvo, šta sve možete da tu stavite. Takođe, ovde sam notes iskoristila da kažem po čemu se verzija 3 razlikuje od ostalih verzija. Poslednja stvar za Zenodo što može da vam bude korisno ako recimo koristite neki materijal, to je što vam on daje ovde uputstvo kako da citirate nekakav Zenodo repozitorij, u ovom slučaju podatke, s tim što mi ovde imamo napomenu da treba citirati rad u časopisu, ali ako ovde kucate APA, na primer, vi ćete dobiti referencu zapisanu i možete da kucate bilo koji drugi stil koji želite da biste nešto citirali. Ja mislim da je ovo bilo i više nego dovoljno za neko prvo uputstvo kako raditi u Zenodo. Mislim da možemo da otvorimo pitanja i odgovore i da isključimo snimanje.